Gospodin Mirotiću, ako bi trebalo da govorim o vama, treba mi dosta vremena. Ja ću to u uvodu reći, ali mi je kao Piroćancu drago što ste ovde. Hvala. Što sedimo na trgu i ja ću vam reći dobrodošli u ime Piroćanaca, mada je Vladan Vasić malo čas bio sa vama. Jeste. Pa da, imali smo jedan jako lep razgovor. Ja sam imao priliku se poznam pre par godina sa gradonačelnikom. Ja ovde već dolazim poslednjih već 10 godina u Slavinji, u Pirotu ovde. Puno sam trenirao na planinarskom domu i nekako zavoleo sam ovaj kraj i eto sada uz podršku naravno ovih ljudi koji su ovde i gradonačelnika, nadamo se da ćemo moći da napravimo jednu lepu priču i da napravimo jedan lep turizam i da podignemo Pirot kao grad. Tako da, eto, planovi i sva priča je u toku i nadamo se da ćemo brzo moći da krenemo sa tom realizacijom. Vi niste slučajno, ja sam bio prošle godine, Nikola Vujačić je zet slavinski, ja sam razgovarao sa njegovom taštom. Jadran Vujačić, da. Da, Jadran, pardon, Nikola, vi, Nikola. Ja sam Nikola, Jadran, jesu. Da, da. I tada sam dosta toga znao vama, znao sam da izbjegavate neke šire kontakte, medije i tako dalje. Tako da se osjećam privilegovano što razgovaram sa vama. Kupili ste jedan objekat koji je i za jugoslovensku košarku veoma značajan. Vi znate da je Kari ovde dovoj i tako dalje, ali je veoma značajan i za nas Piroćance. I još značajnije što će to biti u rukama jednog sportiste, košarkaša, NBA igrača, nekoga ko ima bogatu karijeru i koga ćemo smatrati Piroćancem, ako dozvoljavate. Ma, zašto da ne? Mislim, vi sami znate, ja da ne verujem u ovaj projekat i ne bih stvarno ni uzimao taj hotel. Mislim da sav taj hotel, Stara planina, taj teren gde se spremala Stara Jugoslavia ima svoju istoriju. I mislim da mi treba da sačuvamo tu istoriju i da se ponosimo sa njom. I nažalost sad je sav taj deo malo propao i stvarno mislim da trebamo da dovedemo to u nekom pravom pogledu, da se napravi tu, da se taj teren i hotel se uloži, da ljudi jednog dana, svi ti turisti koji prolaze ovde, koji su okolo, mogu da dođu i da budu malo upoznati sa svom tom pričom, tako da verujem u to, jako sam srećan, uzbuđen da ima tu čast da budem deo te priče, da stvarno da se vratimo u tu istoriju, da uložimo u ovaj grad, u Staroj planini, jer mislim ovo što mi ovde imamo, to nema niko. Mislim da je totalno iskorišten taj deo i eto, ja stvarno želim sa svojom porodicom da dovedemo Staru planinu na jedan nivo gde ona zaslužuje da bude. Pretpostavljam da je hotel Stara, da tako kažem, samo početak nekih vaših ambicija i ovo kad kažete mi, meni se kao Piroćancu dopada i Stara planina je netaknuta priroda i treba je osvajati i vi ste na predivnom putu. Jeste, u isto vremenu je treba zaštititi, znači sav taj deo, sav taj plan i projekat koji mi imamo da radimo gore, mi ćemo se truditi maksimalno da zaštitimo prirode, jer mislim da je najlepši deo svega toga hotela, terena, je ta priroda koja nas okružuje. Tako je. Čistota vazduha, svega, vode. Čistota, vazduh, sve te izvori koje imamo dole i verujte mi, ja već, kao što sam rekao na početku, dolazim ovde 10 godina, ja se svake godine ovde pripremam i ne postoji mesto na svetu gde bih ja želeo, gde bih se bolje spremio nego na Staroj planini, znači sav taj vazduh, hrana, priroda koja je okolo, mislim da je to jedno perfektno mesto za ne samo za jednog sportistu, za jedan sportski tim, nego za bilo koga ovde, za bilo koju porodicu koja možda dođe da na jedan vikend da se odmori i da iskoristi taj deo i da deca dolaze, da deca iskorištavaju prirodu. Dva detalja, ljudi kojima sam govorio da sam bio u kući gde dolazi Nikola Mirotić sa Jadranom Vujačićem, da su tu, da se osjećaju kao kod kuće, da treniraju. Nekako me sve to obuzimalo, onako, baš sam bio ponosan i evo, taj neki naš san ili očekivanje se obistinilo. Na koju ćete stranu najpre krenuti? Tamo ima dosta toga da se i ulaže i sređuje. Pa jeste, mislim da prioritet je na početak da
povećamo ovaj kapacitet hotela. Mislim da samo je trenutno samo 14 soba je u hotelu, morat ćemo da povećamo kapacitet, a hotel je nažalost iznutra nije u nekom sjajnom stanju, jesu oni da su renovirali neki deo, ali upravo su došli arhitekti iz Crne Gore, sve je snimano danas sa dronom, islikano iznutra. Prvo treba se napravi jedan plan. Mi, najbitnije je da mi imamo tu viziju u kojem ćemo u smeru da idemo, napravimo plan, da se vidimo da mi dobijemo to odobrenje i da krenemo sa tim. Sad ne bih ulazio u neke detalje, još uvijek ima vremena, ima vremena dok mi ne odlučimo u kojem pravcu ćemo krenemo, ali kao što sam već rekao, prioritet jeste da povećamo kapacitete hotela. Sve je to na 12 km od centra grada, odavde gdje smo, tamo ima uslova i za zimski sportski turizam, evo ga predivan hotel ovde, tako da ćemo raditi na tome da što više i sportista na pripreme dođe, a i što više ljubitelja sporta. Pa naravno, mislim da sama ova lokacija hotela, kao što ste vi rekli, je na idealnom mestu, na 12 km od evo ga iza nas, da. Ovde vidite, ovde je sjajan hotel Analux, tako da kao što sam rekao, znači, samo treba neki dobar plan, dobar cilj i dobri ljudi da se napravi koji će moći da pomognu da se taj plan realizuje, tako da idemo na dobrom smo putu. Oho. Evo vidimo to. Na dobrom smo putu, tako da eto, kao što sam rekao, ovo vreme koje sam sada ovde u Pirotu baš iskoristavam da se vidim, da sedim sa ljudima ovde, sa glavnim ljudima u Pirotu i vidim da su stvarno ljudi jako zainteresovani, da su jako uzbuđeni oko svog tog plana, jer ovo je znači neki viši cilj, cilj grada samo i Pirota i jedne Srbije. Naravno, mi treba da napravimo jednu divnu reklamu o svoj toj prirodi koju mi imamo okolo. Sad ću vam kazati nešto da vas iznenadim. Posle Mišlena francuskog, da, vi ste drugi svetski investitor koji dolazi u Pirot. Ovako, skroman pa, momak. Skromno, mislim da eto... Pa jeste tako. Pa hvala vam. Pa vi ste napravili fenomenalnu karijeru, tako da ovo je za nas velika čast. Bili ste kod gradonačelnika koji takođe voli sport. Mnogo toga je već urađeno u Pirotu. Pirot je grad sporta, tako da ćete moći i da neke svoje goste spustite ovde. I hala, i bazen, i stadion, i... Pa ja kad računam na Staru planinu i kad govorim o takozvanom sada planinarskom domu, ja uvijek gledam neku celokupnu sliku. Gledam grad Pirot, gledam... Povoljna klima. Tako je, sve mogućnosti koje ćemo mi moći da pružimo ljudima koji dođu ovde, tako da mislim da stvarno grad ima veliki potencijal i odmah je tu u Staru planinu, na perfektnoj lokaciji i sa pravim ljudima može da se napravi prava stvar, tako da radimo. Jeste potpisali ugovor sa Tigrom, sve završeno papirološki? Sve je završeno, papirološki, eto, samo još imaju tu neki sitni detalji koji trebaju da se urade, ali najvažniji deo je završen. I jedno pitanje kao navijač Zvezde, da li želite da se nekad vratite u Srbiju ili u Zvezdu eventualno? Ja se uvijek u Srbiju sam kao kod kuće, ja sam ovde, znači, ja ovde planiram da napravim jedan jako lep projekat u Srbiji. Onda ćete ulagati u košarku, a? Pa zašto da ne, mislim... Mi imamo jako drugu ligu. Imamo, ja već kažem imamo, znači ovde... Odlično, evo ruka, bravo. Ovde je već druga liga, mislim da oni, koliko sam shvatio, koliko sam vidio... Imamo cilj, da. Imate cilj i imate prave ljudi koji žele da ulažu u sport, tako da zašto da ne. Da, povratak u NBA, hajde sasvim kratko i kraj. Pa da, sezona počinje sada... 20. nekog septembra, treba da bude, očekivanja se da bude naravno još bolja nego što je bila prošla. New Orleans je drugačiji grad nego što je bio Chicago, ali prošle godine je bila sjajna uspešna, stigli smo do polufinala naše konferencije, tako da svake godine sve bolje da budem, znači to je neki cilj, cilj i mentalitet. Sve što bih rekao je malo, gospodine Mirotiću, dobrodošli u Pirot, sve ukupno i vi fizički sa svim ovim što planirate i očigledno da je Pirot u vama dobio jednu snažnu ličnost koja će doprinuti razvoju. Pirot žuri, da tako kažemo, ka Evropi, a vi ćete pomoći. Nadamo se, uz pomoć pravih ljudi, kao što sam već rekao,
imamo pravu ideju i cilj i siguran sam da ćemo dovesti ovaj grad na mjesto gdje treba da bude. To će vam i Kari pomagati sigurno. Ma sigurno, uvijek su pravi ljudi dobrodošli, tako da najbitnije je da zaštitimo u prirodu, u lepotu koja je oko nas, a ostalo će sve doći na svoje.